Gde ste mi familijo, dobrodošli u još jedan video i dobrodošli u još jedan klip GTA roleplaya na Balkan School roleplay serveru. Danas, ljudi, radimo noćne trke u stilu Need for Speeda, bit će brutalicen. A ti ako želiš još roleplaya, ne zaboravi da ostaviš like, subscribe i da rokneš to zvonce BMT sepet. Također možeš i da uđeš na sam server i da učestvuješ u ovakvim eventovima. Znači, promo kod ti je Đura, gde dobiješ 10.000 dolara kada pređeš level 5. Možemo da igramo i zajedno, možda radiš mnošto stvari na serveru, a mi idemo da se bacimo na Klipenzi. I evo nas, ljudovi moji, u lepom GTA 5 na Balkan School roleplay serveru. Pogledajte samo ovaj ambijent, ovu lepotu od neba kako izgleda, mislim, picikat, šta drugo reći. Tu smo kod naše vile, daj da vidimo kako nam ide biznis. 15.000 za sada se zaradilo, da su odvezali ovo, naravno da nisu, morat ću da dajem neke otkaze. Ajde da pokupimo te parice, malo nam fali da dođemo do 2 miliona. Možda kada bi ostavio ove pare, ko me ovo zove, brate mili. Čekaj bre, ne tablet, ne tablet. Dobro večer. E, pozdrav Mićo, Zoki Ratkić ovdje, redakcija Visual News. Da li imaš samo 10 sekundi? Reci Zoki. Šta se desilo prošli put kad si bio kod nas na snimanju? Izostavili smo par ključnih pitanja koji smo htjeli dati postavljamo. Pa rekao, ako imaš vremena, samo svrati do redakcije da završimo to. Da bude ono potpun intervju, da možemo da ga pustimo. Ajde, da se rešim toga. Ajde, čekam ti ja u redakciji. Ajde, sad ću doći. Pozdrav, čao. O bože, nemaš mir od ovih novinara, druže, znači samo smaraju burazeru, šta sad hoće nešto da mi namesti 100%, znači 100% znam ga kak je. Zeznuti su ljudi, ti novinari, morate da se pazite. Idemo sa našom bembaricom tamo, znači to je, ako se ne varam, ovdje kod Visual Newsa, ako se ne varam, tu je ta redakcija. Sad ćemo da vidimo, prvi put da vozimo ovako uveče, reklo bi se. Baš zaista dugo nismo ovako uveče vozili. A brale, ala, ide bembarica, ju. 250 laganica. Ne se mnogo da se zalećem, brate, da ne izginem ovde. Opa, kako izgleda bembarica, gledajte vi ovu lepotu. Opa, vidi ovog auto, burazeru, šta je ovo? Kakav je ovo auto, druž? Evo nas, gde da se ja uparkiram ovamo, gde sam i bio, a? Gde sam bio prošli put. Ajde, tu ću da stanem pa ćemo da vidimo. Nemam pojma. Ajde, imamo šta hoće ovaj Zoki. Gdje si Zoki? Dobro večer. Tako je? Mićo, drago mi je. Pa evo, nije loše kod tebe. Malo odmaram. Ništa, u principu je, samo mi fale ova dva pitanja što smo ostavili. Neko iz redakcije zaboravio da mi stavi tamo na onom televizoru što gledam. Pa rekao, ako možeš samo da pođeš sa mnom, ono, to završimo, 5 minuta nam treba. Ajde. Idemo gore u kancelariju, mislim, znaš ti već, nema šta da te upućujem. Kako ide posao? Pa, imam malo problemčića, ali nije loše. Ide polako. Ajde. Halo, čekaj, sad počinjem. Pa možda to da pomerimo za jedno 15-20 minuta. Kako se ovo igra, bre? Ništa. Insert coin. Ajde, dolazi. Ej, Mićo, izvini, ja moram da idem. Ma ti zebaš? Pa, sad me upravo zvao, ali brate, kreću mi trke. Kakve trke, bre? Možda dođeš drugi put. Od malo kasnije, to jest, samo... A, brate, pa ti se zebaš s mojim vremenom, brate, mili. Čekaj, ali imaš ti auto? A naravno, ne, nemam auto, druže. Mislim, auto, znaš šta te pitan, ono... Kad su trke u pitanju, ne može bilo koji auto. Pa evo, dođi da vidiš. Ajde da vidimo šta ti voziš. Ne vozim ti ja one tvoje krantijetine, golfove i te gluposti. E, pa ipak ne možeš ovim da se trkaš večeras. Znači, imamo limit do 500.000 automobili, ovo je malo preko toga. A znaš šta zapravo, ja imam jedan M3 za tebe, ali teo možda da ideš tamo na trku, tamo nam fali jedan. Da ti pokažem kakvu mašinu ću da ti dam. Jel ću dobio neke pare ako pobedim? Pa uložiš 20.000 i pobednik dobije sve. Ajde, može. Ništa, aj, molim te me baci, pošto da ne idem onim kombijem, sad treba dva sata stignem tamo. U garaži su mi jedna auta. Čoče, dobro što si došao, ej. Sad da vidiš kako se vozi. Stavi mi GPS. Evo ga, GPS. Šta, misliš da dobro voziš, a? No je da mislim, nego znam. Ajde da te vidim, ovo sam... Radim sa automobilima ceo život, druže. Jer ako bih se posviđao, možda bih mogao često sa nama, ono, mi svake nedje dva puta se trpamo. Ali evo, baš sad, brate. A kako, kad imam vremena, ne? Ajde, izvini, malo smo promašili lokaciju, evo je. A si ti izgubljen, druže. Ne, nego ti ova navigacija ništa ne radi ovo. E, nemoj da mi... Ja ti pokažem šta je pravi BMW, samo vidiš. Jel vidiš ti ova dva? Šta, ovo sa strane? Sranje. Da. Sranje. Dobro. Ovo je pravi auto, druže. Ti kad ne bi imao bolja auta, imao bi čime da se trkaš. Kupi neko ovako, ovo ti je 600.000 prilike, ali prelep auto. Šta, mogu da biram, a?
Da, pošto si gost, ajde ti imaš, meni je sve jedno, isto ću ovako... Pa ne znam, brat. Jesu isti, a? A ispod haube da, samo što ti... A zašto na ovom imaš tablice, a na ovom nemaš? U ovom levom. Pa zato što ovaj ne koristim samo za trke, malo je nešto drugo u pitanju. Mislim, dobro, i ovaj bi trebalo mu se skinu, nego moj mehaničar nije to rešio, izgleda. Ma brale, ti si izgubljen totalno. Pa samo opušteno i... Daj mi ovaj plaviću. Narežim jedan ključ za tebe. Ajde, nareži mi ga. Ajde, upali ga da vidiš kako se čuje. Znači, tuniranje maksimum. Ohoho. Pušta ti, brate, ako hoćeš da se menjaš, možeš da mi daš uvek onaj, ja kad imam dva ova isto. Ma jeli, smešao si ti nešto danas? Ajde, brate. Ajde. Naj, samo budeš previše spor, molim ti. Nećemo sad brzo, ej. Pa nego kako? Ništa, cepaj mišku. Au. Al ovo ide, braćo moja. Gleda što je dao gaz. Gleda što je dao gaz, e. Gledajte M3-čice, ali se čuje, brale. Lepotica. Da, malo si pustio gaz. Šta je ovo? Spor si mi nešto, Zoki! Ajmo, momci, na crtu. O, gledaj, momaka. Ajde, mi ću ti sad ja. Silvestra, buras, 40.000 u prodavnici. Jel ga i Vanko radi? Ma to te neko zezno. Ne. Ja sam ga radio. Vidi ove bemarice. Ništa, kreće tako, momci, ajmo. Kreće, već, pa ovi se nisu namestili, bre. Ovo je jedan već iz lupo kola. Ajde još napravo. Ajde, momci. Ima bembara ovdje. Ko broji? Početak. A vidjet ćeš flare gun će da se ispuca kada stavlja. Ajde. Ovo ti ozbiljna priča. Kaj, samo označimo Vagos tu, da? Da, e, samo svi označite Vagos tu, tu nam je crta. Znači, GPS, Vagos tu, tamo se trpa. Kako ću pobijediti ove bekije kante, nevjerovatno. Momci, svi Vagos tu. Ajde. Može start. Može. Ne znam ko puca. Kaki ludaci, vrat. Spremni. Moramo neki GPS u planu. GPS, Vagos. GPS. Gle ovo, druže. Evo ga. Opa, četvrti smo. Opa, ala, ode ovaj vrat. Ju. Koji haos. Koji haos, druže. Gle što su postavili strelice. Kao u Need for Speedu, Burez. Gle ovaj, što preseko. Ste ga videli? Što je presekao burazer, e. Ode on, druž. Ne. Zeznuo sam se ovde. Ne. Dobro, treći smo. Idemo. Kako ovo dobro, buraziru. Onda ovde desno idemo. Dobri ste, dečki. A ovo, momci. Čoveče, šta ti voziš, brate mili? Ko? Ovaj u Mercedesu proleteo ko raketa je. Sviđa, šta idemo, a? Šta si stavio, brate mili, u to? A to ti je. Sparko. Au, buraz. Kako me je BMW obično. Vićo, dobar si, brate. Za prvi put. Drugi, burazeru, drugi. Opa, vidi, vatrometa, druž. Vićo, kako si zadovoljan, a? Mogu ti reći, nije loše, samo malo kratka trka. Ovo ti je neki, da kažem, mid-range level trke.
Tako da sljedeće kad hoćeš da se trkaš Bemborom, to je high range, ta trka ti je malo duže, imaš malo i auto puta i to. Aha. Tako da ovo je mala grupa građana što se organizovalo ovo, stvarno je dobra priča. Problem je što ovaj u Mercedesu ima mnogo brži auto, znaš. Kako? Oh. Izvinite. Možemo mi da mu rešimo malo auto pre trke. Šta kažeš? Da mu rešimo mi malo taj automobil pre trke sljedeće put. Malo se pa, malo nije fair. Na drugom mjestu, gospodine. Hvala. Koji ste vi bili? Odmah iza vas. Odmah. A onaj s Mercedesom proleteo nešto mi ono sumnjivo. Da, nešto je prebrzo. Ne bi ja baš rekao da on ima konja koliko mi. Nešto ima ispod kauve što ne bi smjelo, garantujem. Hoćeš da idemo da zovemo mehaničara na proveru jer imamo pravo na to. A kak si, šta da zoveš brije? Samo sljedeći put će ovo malo da ga ispitamo neke stvari. Si sviđa ovaj auto, mislim nije brz kao onaj Mercedes, ali dobar handling. Dobar je. Malo moram da se naviknem kako se kreće i to, ali okej je, dobro je, nije loš. Ali svaka čast ono za prvu trku ti je ovo top rezultat. Mislim da sljedeću već dobiješ. Pa vrate, koliko imam iskustva sa trkama i sa vožnjom, ne bi da ti pričam sve. Treba da se naučiš na automobil, da zadržiš ti ove ključeve neko vreme. Trebaš ti jednom da vidiš kakav je rally u razeru. Jel se trkaš i tamo? Pa ja sam pre, dok se nisam još preselio ovdje. Rally ti je, druže, tri puta teže od ovoga. Imaš džipa nekog za to ili ono? Pa ovdje nema, morao bi da kupim nešto. Ali mogli bi da organizujemo neki rally, što da ne? Pa rally nam je sljedeći, da kažem, po eventima, ali definitivno ti treba auto, ono na koje ćeš da se navikneš skroz. Još rally auta, to ono su mnogo skroz. Pa moram vidjeti možda nekog punta da sredim ili nešto. E pa Punto ti ide u low range, ovo ti je mid range bio trka. A dobro, ali govorim za rally, ne možeš ovaj auto za rally nikako. Treba ti neki mali auto sa jakim motorom. Misliš da ne možeš malo se digne, a? Ma ne možeš, nije BMW za to. Neki Subaru, Impreza bi bilo odlično za rally, Punto, Grande onaj. Da, ima Subaru, Impreza, čovječe se kupio. Imaš dosta vozila koje su dobra za rally, ali ovaj BMW ovdje nije, on je dobar za ovako, ulične trke, jel? Ne, ovaj ti je za ulične trke. Samo onaj Mercedes malo mi, ono, sumnjivo. A nije to taj auto, brate, nešto je taj manji auto. Pa eno, čujem ja neke tamo bušilice nešto čujem u ovim garažama. Ko zna šta su radili? Ima taj nešto ispod haube, da, jer imaš ograničenja, ono, tako da znaš čisto da svaki igrač ovdje ima istu šansu pobjedi u trci. Dobro, da. Sad smo malo izgubili pare, ali nema veze. Ej, da, treba da daš onom liku što je tamo kuce, 20.000. Gdje da vratim ova kola? Ostavi bilo gdje ja ću. Pa moram se vratim tamo u onu garažu, be. Ništa, ajde idemo do garaže tamo. Ajde, daj tvoj auto, čovječ, ostalo. Ajmo. Idemo lagano. Kako cepa, ovaj mali BMW će, bome lepo ide. Pišite mi u komentarima jesam dobro izabrao ovog, a ne onaj crveni. I napišite mi da li vam se sviđa ovaj BMW. Da li želite možda da ga kupim ili nešto, vidjet ćemo. Jako mi se sviđa kako ide, iskreno, mnogo je cool. Baš onako podsjeća na Need for Speed, vrenite. Onaj Most Wanted. Stvarno, jako mi se sviđa. Pišite mi u komentarima vaše neke utiske. A, ne rade mi više. Svetla, samo zadnja. Ladno sam potrefio garažu, ne mogu da verujem. Evo ti ključevi nazad, ne trebaju mi više. Ej, nadam se si se lepo proveo. Yes, mogu ti reći, roknu me adrenalin malo. Samo ono, na početku ne znam šta, ona i nije krenuo odmah, svi ga izudarali. Onu supru. Pa uspavao se, vjerovatno. Misliš, uspavao se. Nego ćemo mi ono već da završim. Šta? Ono, zašto si došao uopšte? Ma joj, beži brsi lud. Ma ne da mi se to sad. Šta, aj samo čekaj da te stavim. Evo i ti mene da staviš nigde. Može sljedeći utorak, sam slobodan od 7. Ma ne znam. Ne mogu ti ništa sad reći. Ništa, ajde, mi se čujemo, ja ću ti pošaljem mailom, ono, slobodne termine, pa ti vidi kad ti odgovaraš. Može. Javljaj mi za rally ako ćete raditi. Rally ćemo raditi sigurno, samo spremi mašinu ovaj put. Nemaš problema što se toga tiče. Će da se uzme neka Imprezica. Impreza, ali podigni je skroz. Ej, a hoćemo suvozača da imamo. Pa naravno, nego hoćemo kako. Hoćemo to na timing, jel tako? Mhm. Ništa, ajde onda, sve dogovoreno. Vidimo se mi vrlo uskoro. Ajde, uživaj, čao. Ajde, pozdrav, čao. Mislim da će rally biti ljudi još zanimljiviji. Šta vi mislite, pišite u komentarima. Mislim da bi to bilo mnogo lakše za odraditi, jer ne bi svi morali u isto vrijeme da se trkamo, te samim time bit će mnogo lakše da se odradi rally nego ovako ove trke. Ali mislim da ovo bilo jako cool. Tako da upadajte ljudi moji vi na server
da i vi rokate trke. Mislim da će ovo zaista da bude brutalica. A sad moramo da se vratimo u samu vilu, da ostavimo ovog lepotana da odmara, a bome i mi bismo mogli malo da odmorimo od trkanja i od svega. Evo, skoro pa smo stigli. Ne, a kada tu s ovom bemberom ide ko podmazano, brate, nema tu sprnjice, razumeš? I na kraju nisam ni dao tih 20.000. Totalno je zaboravio. Da, čovjek pogubljen. Pogubljen totalno taj novinar. Tako da, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Pišite mi u komentarima da li vam se svidjela ova trka i da li želite još sličnih stvari poput relija. Naravno, ne zaboravite da ostavite like, subscribe, da uključite sve notifikacije i da dođete na sam server koristeći promo kod Đura, gdje dobijete 10.000 dolara. Šta čekate, bre, familio? Vidimo se, ljudi moji, u sljedećem klipu ili live. Imate vam veliki pozdrav!